puoli niin kuin samalla sanoa kiinni. Ona misli da je samo ako je sanoma kiinni, da ja neću da prilazim, da neću da ću ja da prestanem komunikaciju. Ona sad volila, ona bi sad najradije volila da bi ona, da i ona može tako. Da. Nego bilo bi glupo jurila borovama tamo sad da pređe. Nije to. Nego vidi da nije to. Ti samo ti, reci da si moja, reci mi, hoću da čujem. Idem da namestim i ovaj na krevet, moj krevet je malo sisvražen. Šta? Dobro ima krevet. Šta sad može da se radi? Okolo nešto. Ja bih mogla da se tuširam. Ja se tuširala jutro. Obučem. I blej. Gdje ne blejiš? Šta da radiš sada? Bukvalno ne znam šta. Pa ništa da blejim kod tebe ili kod mene krevet. Namestim krevet. Ja sam se sviđa. Kada će može? Kaži me, jel mi... Ljuče kad sam našla tamo, samo... Da čutiš. Samo čutim ovako, da opustim mozak. Ma da. E ne, tebe lica. Ja ne znam, razumiješ što hodam sebe, da li sam toliko zaljubljena? Da, da. Jeste bila doručak? Jeste tamo. A ko je delio doručak? Ne znam, meni je Mića. Da li sam toliko zaljubljena, ali šta je, da li tripujem? Toliko mi je draga da, znaš ono, kad, lupilo bi kad bi rekla da je volim, ali neki način kreće da mi radi to, znaš. Pogotovo sad kad si da. Kreće da mi radi ta još i ljubav, i znaš. Jedno ti je sviđenje, drugo je zaljubljenost, a ovo bi je već nešto treće. A sad stvarno, kao da mi je nešto, ne znam. 4 mjeseca već. Mislim, nije to konstantno, ali to je... Opet. I kad nije bilo, bilo je. Bilo je, da. Ali mnogo je drugače nego napolje ovo vreme ovde. Ma beži. Jeste sam uradila što sam... Ovo vreme kod je prokleto. Užas. Ja sam uradila što sam uradila, ali to sam opet uradila iz nekog razloga. Zbog mi. Da. Da bi prekinula, da bi vratila nekog, razumiješ? Da bi prekinula to što je osjećam. Bila već, tu su dvorostak možda moj. A? Kamu li moj dečačić, vidi ga. Ko je bilo dvorostak? Se pogledao kod kreveta mi. Pitan gdje je, ja popijem lijeko, ne znam da jedim, da će donijeti. Sašla si bez Ane. Šta? Sašla si bez Ane. Ko je bio? Mato, pa brate, ja nisam ni za koga vezana. Sam je, a mašina, a da. A, more malo. Sam mi se ti oblom, sam mi se kukad bi ja otišao, njoj da se pošao. Misliš da oni sad nešto vam pričaju? Ma, naravno da ne. Nego ono, to vidiš da ono da koji tripovi. O, Bože me sačuvi. Ja te gena, majka. Češ ti varu? Tko sam ja da ti sudim? Milice, šta smo ti je pokut grešene? Ne znam. Ja smo samo kučke. Ja, mislim, skoro, ima me se znate, sam otišta u rezke vrti, da sam ja plakala, da plakala, rekao šta trebam u životu, dobro, da budem srećna, da mi se to vrati. Ne mislim sad samo ovako, generalno sreća. Ok, imam to dete u kući, meni je sreća sa njim, ali ovako, ništa lepo u životu, mi se desi se njega. Da, znači, koliko mi to muče, šta sam uradila. To sam ja rekla. Ili treba nešto da prođem neku lekciju da bi dobila to nešto. Ne znam, znaš, koliko mi muče to. Meni jedna žena rekao, ti si nešto zgazila. Ti si nešto zgazila. Tebi nešto i da traje, tebi traje maksimum 6 mjeseci. To si mi pričala. Tako. Ja baš ne znam. Baš. Sve što počnem, traje mi kratko i kraj.
budem sreća da trenutke. Treba da budeš, da osjetiš sreću, da funkcionišeš s nekim, uvek neko, nešto. Beto, vidiš i ovde, meni ta vam krene... Ja... Ili mene natera đavo, nebitno, ne kažem ja da samo drugi. Mene natera đavo da ja pogrešim. Da. Kao što sam, na primjer, ja pogrešila. Šta je to? Idemo. Ja jutro se ono odlegla i upozvala slađu jednom i nije me čula, rekao neću se deram, znaš da mi bila ljude. I sad ustajem, Miljan mi kaže kao, niti kao zbog tebe nisam spavao, uzmano kao, meni kakve su mi oči, rekao Miljana, jedna sam me pozvala, izvinjala ti se što sam... Sad sam ja kada što nije spavao. Našle su se, čuti mi lice. Šta nam je bila, Milice? Kad bi vratila početak, kad bi radila isto... Bože, svašta, svašta, Bože. Ja sam rekla da mi on najveća greška ovdje. Nema. On nije moj greška, on je moj blam. Blam. Greška je na meni nešto drugo. Dobro, i to da. To mi je da. Mislim, kad bi vratila vreme, ok, vjerojatno, trebala bi, znaš šta bi da, da se družim sa njim, pa ako se desi, ali ja možda bih shvatila isto. Da, možda bih iz tog druženja shvatila da to nije to, nego mi smo bam odmah. Znaš šta bi imala? Kad bi vratila vrijeme, od početka, kad smo pilali, ja se gleduckala i sve, na tome bi radila, pa sve ide izađe i kad se vratio, da se to nastavi. Da. Pa ja bih isto radila na ovome, da sam znala će biti to. Ovako. Nije ovo što sam uradila posljednje, ni Marko. Samo bila. Isto. I to je ti pogledi sa njim, uvakanje, druženje. Čak i ono što sam uradila s njim nisam trebala tako brzo. Da, da. Ali jedino njega kao njega. Samo to. Mene je plan što sam ja bila za Marko, što sam bila sa Solom, brate mili. Blam. Šta? Blame i te veze i sve. Nisu oni kao ličnosti meni loši, svako ima svoje kvalitete, kao i Marko, tako i ovaj drugi. Da mu ne izgovaramo ime, em što je zauzit, em što nismo u dobrim odnosima. Da. Nego, prosto, moji postupci su greška sa tim ljudima. Slažem se. Nego ja transfer ba. Ja nikad u životu nisam pomislila da će mi se desiti ovo sa Jovanom. Nikad, pogotovo ovdje. Pa da sam znala, znaš, sebi je drugačije nekako, drugačije bi se ponašala, ne bi dozvolila sebi ove greške. I onda mi sad je to što da sam nešto drugačije, možda bi bilo bolje, ne znam. Nema, to samo može psihički da to ubije. Da kad razmišljaš to. Ti su možda... Pa to mi ubija psihički zato što mi ona stalno, a ja sama sebe kad legnem razmišljam. Ja sam baš to sanjala, kad sam sanjala da sam cijela istetovirana. Ja pričam s Necom i Ana tad bila u pušivani i ona kaže, Neci, to je kad osjetiš osjećaj sramote, pa gledaš da se prekriješ koliko te sramota. Znaš, kad ti osjetiš da se sramiš, da si negdje pogrešila. I onda te to važe u snu, znači da želiš da se prekriješ, da izađeš iz svoje kože ili da se premaskiraš. Da. Ja sam to sanjala. Znaš, kad osjetiš sramotu, ja sam se stvarno izgumila. Mene stvarno, ali ja opet mislim da sam to nešto radila. Ali ja to ne pokazujem, vidiš, ja se ponašam i smijem se, i s njim opet družim se, neki odnos je okej sad. Ali sve što sam uradila, ja samo sebe jedem iznutra. Prošle godine... Isto, oni mislila sam da je mene pošla briga, kad su mi postali klip se, ja se onda kao, ono kao ništa, kao boli njuva. Nije, mene sve tu ovdje jede, ali moj osmijeh je... Ja sam odbrana. Da, ne znam, ja i kad plačem, ne znam, sjećaš jednom dok sam plakala za Markom na pitanje gledalaca. Plakala si svaki put. Da sam, ja sam plakala, ja se zacenila i odjednom krećem se smijem. Meni je to odbrana. Ne, ja sam prošle godine mnogo... Doći ću da ti ljubim. Mnogo sam ja prošle godine, ja sam se prošle godine, znaš kako sam se napadala druge, svađala se. Ove godine sam iscrpljena iz svega toga i sve sam prošle godine izbacivala. Sad sve u sebi. Jedem se i psihički sam jako loša, bez obzira što se ja i nasmijem. Ja znam da jedino moja majka zna kako. Da, moja majka zna kako je, ali kad me pita šta ti je, ja ništa, znaš, čutim, držim ona tu. Moja majka može sada zaključiti kako sam ja jedino, zato što kad sam izašla iz zadruge, jedno večer, ona je meni rekla, što čutiš?
Niti plačem ništa. Samo ću kutim. Vidi da me nešto jede iznutra. Ona zna pre, zna druge, ja ishisterišem, isplačem u sobu, zatvorim se i plačem, urlam, histerišem. Ona je sad videla da toga nema, da ja sam hladna, da ja suza više nemam. Nemam suza, ja sad ne mogu zaplačati. Ovi ljudi ovdje misle da ja faluiram kad plačam, ja sam tako. Meni majka da mi ono povisi to, kao mi primjer Jovana juče ono u garderoberu kad smo, znaš, kad se raspravlja. Meni majka samo tako da povisi to, on brat, ja odmah u sobu i plače, ali vidjet ćeš sad kad izađeš, da nećeš to. Da ti povisi ali ton. Ali ja i ovdje plačam. Znam i ja sam plakala. Vidjet ćeš kad izađeš. Kad povisi ton. Nećeš imati. Nećeš imati. Meni je to voliranje. Meni je to. Ja sam takva. To je to. On taj bes kad izlazi iz tebe. Plačeš suza. Nekad ima suza. Nema. Ali bes izlazi se. Zato ja kažem. Isto tako. Ja sam plakala prošle godine za svaku sitnicu. Kad nemam mleko ja plačam. Nemam cigare ja plačam. Anita. Ja plakala. Što mi ukrali cigare? I onda... Izašla da ja nemam suza. Nemam, samo se jedem iznutra. Jedem iz troša. I ove godine. Ja sam možda ovdje 3-4 puta zaplakala za 7 mjeseci. 3 puta možda. Sad nemam suza, ali jedem se iznutra. Ja se iznutra sam trula. Istrulala sam, zato što nemam snage više. Ne gledam sebe. Zaplačam ja, ali meni to nije plač kao što ja... Plačem kad mi je teško, nego meni se skupi, pa odem ona izgovoriti, vrištim, bukvalno dakle, izvrištim, bez... izbacim sve iz sebe i onda zaplačem, ali nije to, to je kao kad sam ja iskrena, mislim iskrena, kad je ono pravo. Znam. Ali opet, vraćam se na ovo što sam radila i ja sam mislim da je to da potraga za nekom srećom, znaš. Da, da sam, ja sam ovdje navikla prošle godine u ovom prostoru ljubav, pažnju. Sad sam ušla u taj prostor gdje sam sve to imala, a nemam. A to si to imala, ja sam uvijek tražila za time. Majke, mi dok smo bili mali, znaš, majka trudna, sa Filipom, zadnji brat. Ona ide radi, nije bila uz mene brata, već je sad bilo sam, mislim sam otac, otac, nigdje ga nema, turnir i mama tamo. Ona već tada radi, ali trudna, 9 mjeseca ona ide radi. Onda se porodila pa 2 posla, pa ode preko radi, znaš. I onda nikad nije bila tu, znaš, previše. Ona je tu, ali da ti samo daš šta ti treba, da budeš ti namiren, da, nemaš, da ne brine. Da. A to nigde ga nema. I onda meni je uvijek falio taj zagrljaj, majčinski. Očev nisam imala nikad. I onda mi fali ta ljubav. I ja uvijek tražim to i više i više. I onda moje greške su iz tog razloga. Da. Samo što ljudi ja ne razumiju jer ne znaju moj život. Da mene neko tretira kao otac i majka. Ja si imaš reći